bez ustručavanja. Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite najnovije izdanje emisije Bez ustručavanja na KTV televiziji. Moj gost, Milan Milenković, dobro večer. Dobro večer, Aco. Evo ovako da krenemo sa pitanjem da li gledate konferencije za štampu predsjednika Vučića? Nemam ja živaca za to, ja poslije čitam kroz štampu. Ne mogu ja da gledam, ono je previše jaka slika za moje već pomalo potrošene živce, tako da ne mogu to da gledam. Šta vas nervira? Patetika. Ono, loša gluma, šmira, to mi smeta. Sam sadržaj, pričao bi to i neko drugi. Kogod je bio ovdje na vlast, uvijek je pobeđivo, uvijek je dobro radio, sve, ali ovo ne mogu da gledam, ono, prenemaganje, ne mogu da gledam. A inače, mogu bi da slušam, možda na radio. Sve ove važne televizije prenosile su tu konferenciju za štampu. Ako nam je toliko dobro, zašto nas ubeđuju, zašto je potrebno da nas ubeđuju da nam je dobro? Ja sada pričam koliko nam je dobro i šta nam je dobro, ne vredi. Rođenom ocu ne mogu da objasnim kako nam je zaista. Znaš, prosto takva je situacija sada. Ali kad ih odradi preko TV-a Vučić, onda stvarno misle da im je dobro. Ja mislim da svaka njegova konferencija za medije menja 1000 kalorija. Znači, zameniti, možeš preskučiti dva obroka, napunio si se i to je to. Oni kritično zavise od tog ubeđivanja. Ja tačno mislim kad bi struja nestala u Srbiji 15 dana da bi došlo do buđenja, ono, kao iz neke teške anestezije, ono sporo buđenje neko, znaš, da bi došlo. Ovo je anestetik neverovatan, te konferencije za medije. I pazi, ja mislim ta patetika nije slučajna. Mislim da je ona, mi smo narod koji, jel voli, ono, nađi me u kafani, patetično, Toma Zdravković, Bora Spužić, kvaka, samo da se suze liju, Vučić je šampion za to. Ima sve marketinške fore odlično razrađene. Prvo, bit će nam odlično, ali teško. Pobedit ćemo, ali ćemo morati nešto da damo. Svaka rečenica ima jedno ali. Znaš, i on to odlično odrađuje. Svako je čuo šta je hteo da čuje. Evropljani su čuli da idemo u Evropu, Rusofili su čuli da idemo s Rusijom. Svako je dobio ono što je hteo iz te priče. Svaki anestetik, kao i droge, je dozno zavisan. Da li posle 10 godina on mora da pojačava dozu svoje patetike, svojih obećanja, svoje šmire, ili su ljudi navikli, možda mu i ne veruju, ali jednostavno, znate, ono, ko u braku. Navikli smo se jedne na druge, pa što da menjamo? Ne znam, to bi ti morao bolje da znaš od mene, ti si toksikolog, pa bi morao više znaš o bolestima zavisnosti. A ja mislim da oni već luče serotonin kad sednu 15 minuta pre nego što on počne priča, već počne endorfin i serotonin da se toči. Čekaju Vučka. On ima, što je za mene iznenađenje, moram da kažem, obično je propaganda bolje udarala na mlade ljude nekada. Sad on cepa, radio je baš tvoj komšija Đorđe Vukadinović neko istraživanje, da neverovatan broj penzionera glasa za Vučića, procenat, ne broj. Da oni stariji od 70 godina, valjda 80% njih glasa za Vučića. Kako on uspeva da odradi te ljude stare, to mi je jasno. Niti mi je jasno kako oni uspevaju da lažu tako zajedno sa njim. Da pričaju kako, eto, sad prvi put jedemo čokoladu, pa prvi put jedemo svoj auto. Pa, i oni to pričaju, iako su vozili pre 50 godina Fiću i dalje. Njegove priče prolaze neverovatno. Aj kod klinaca, on i ne zna. Moje deca i ne znaju šta smo imali pre. Tvoj sin kad dođe na red, nećemo imati ni našu ni tuđu čokoladu, ali kako uspe da ih radi, ja stvarno ne znam. Ali ja pamtim vreme kada se religijski gledao drugi dnevnik u 7:30, dakle isti ti penzioneri su u 7:30 dobijali svoju porciju istine i to je bilo to. Sada ne znam kako je to bilo 60-ih, 70-ih, ali pretpostavljam da je to jedna inercija poverenja ili inercija samoobmanjivanja. Zašto se ništa ne menja? Je to neka struktura stanovništva koja jedino biologija može da prekine? Nešto u biologiji definitivno počiva, jer ovi koji su danas penzioneri nisu bili penzioneri 70-ih. Tako je. Bili su radikalni, nosili kose, brade, ono, hipi bili sada, hipnotisani. Ne može, da li to biologija dovodi, da li to, ne znam, to je dobro pitanje, jer vidim da statistike kažu da recimo on ima vrlo slabo biračko telo u mladima do 25 godina. Da. Vrlo slabo. Ne padaju na to.
Da, jeste bilo, to što kažeš za TV, ti se naravno nisi ni rodio, ali tih 60-ih, koncem 60-ih godina nisu svi imali TV. Nisu svi imali ni radio. Nego, ma ni struju, znaš, ali ljudi ko ima TV, taj nakačuju sebi muku na vrat, ceo komšilu dolazi kod njega gleda vesti. S tim što vesti nisu bile ovako dizajnirane. Propaganda u vreme komunizma je bila mnogo umerenija i pristojnija, ova danas je vulgarna i agresivna propaganda. Ovo je kao da te obale ti radi lobotomija na sred ulice, znači ovo je baš onako agresivna propaganda. Oni su davili sa Titom kad ubije nešto u lovu ili ovako mimo lova, ili tako nešto kad se desi, ali nije to bilo sad na dnevnoj bazi presovanje i ovo je nesnosno. Možda zato što nije bilo ni potrebe, jer nije bilo drugih izvora informacija, pa nije moralo da se zatrpava. Njima je stvarno stišlo u prilog. Komunistima je stvarno stišlo u prilog, nisu morali mnogo da je izvikuju. Jer ljudi su dobijali stanove, videli su da možda dobije stan. Nije to bio, svi kažu, nije bio američki standard. Pa nije bio američki standard, ali ako ćemo pošteno, ni Nemačka nema američki standard. Mislim, šta sad, znaš. Dizale se fabrike, dizali se stanovi, nisu morali mnogo da se reklamiraju. A ovo sad nema ničega, juče je recimo rekao Vučić, presinoć zapravo, sjajnu stvar, da je on podigao više nego Tito i Sloba zajedno. Meni je pala fioka, Vilica mi se otkačila, nisam mogao verujem da je to rekao, jer pa znaš i sam, mislim, dovoljno poglaš Novi Beograd i jasno ti je da Vučić još 50 godina ne bi mogao podignuti samo Novi Beograd. Da. Ceo njegov Beograd na vodi nije veliki kao blok 23. Bukvalno. I šta pričamo dalje? A to je najveće što je ikada podigao. Pa evo, u mom Nišu, na primjer, u elektronskoj industriji nekada je radilo 30.000 ljudi. U jugoslovenskoj fabrici, koja je tada bila pojam za istočnu Evropu, sarađivali su sa Philipsom, sa Panasonicom i tako dalje. Danas je to nezamislivo da postoji naša fabrika u našem vlasništvu, da ide u korak sa svetom i da zapošljava 30.000 ljudi. 3.000. Makar i 3.000 bilo bi dobro, a kamoli 30.000. Interesantno, samo jedno pitanje u toj svoj lepoti. Koliko je stvari Vučić privatizuo i prodao od onoga što je sam napravio? To je dobro pitanje. Sve je prodao tuđe. Ali da se vratimo na tu starost. Kada ste dolazili, ja sam vas pitao kako ste vi ste rekli starački. Ja sam vas pitao kako to izgleda starački. Postoji li opasnost da vi i ja pređemo u tu fazu? Mislim da ne. Mislim da ne. Ako da, zašto? Ako ne, zašto? Ja sam, ajde, ovako kažem za sebe, ne znam kako si ti prošao, ja sam vrlo nestereotipno porastao. I ja nisam podvrgavan autoritetima, i sve to. Mislim da je Vučić postao otac penzionerima. Da oni u njemu gledaju starije. Znaš, i ja nisam bio podvrgnut tome, u meni je ostao taj neki klinac koji nešto stalno kenja, buni se i ovo galami, pa ne vjerujem da ću ikada potpasti po čari te propagande. Tim pre što, ti ja smo sedeli ovde, Bilja, ako se sećaš, počeo je rat u Ukrajini, nekoliko dana je trajao rat kad smo ti ja sedeli ovde i čudili se kako niko drugi ne vidi da nešto nije u redu, znaš, ono svi kao je Ukrajina napala Rusiju, znaš, šta. E tako i ovo, nekako ne mogu da primim te stvari koje mi neko kaže, a da ne propustim kroz neki filter. Mislim da si i ti takav, mislim da nećeš nikad doći u opasnost da prihvataš vesti, onako on ti kaže tako i ti kaš amen, bez veze. Rođeni otac ti nešto kaže, pa razmisliš, možda je u pravu, možda nije. Da. A sad će Vučić nešto mi priča. Ili bilo ko drugi, slušao sam ja i komuniste. Ja sam lepo zapamtio ono vreme, imao sam 18 godina, Tito mi upropastio maturu. Kad je umro, 80. sam ja maturirao i nisam imao proslavu matursku zbog njega. Zapamtio sam ja ono vreme. Znaš, bilo je uvek te prese. I neki su prihvatali, neki nisu, Boga mi. To zavisi od čoveka. Ti vidiš da ipak jedna četvrtina penzionera ne pije tu vodicu. Dobro, ipak postoji ta neka, nemoj kažem drugačija Srbija, ali opet u jednom intervjuu ste rekli da Srbi primaju sve,
primaju i kneza Miloša, primaju i kralja Aleksandra, primaju i Tita, primaju i Miloševića, primaju i Vučića. Edmed Aković je pričao da bi iznenađen kako su Srbi lako prihvatili komunizam. Da. Ali, Srbi prihvatili lako samo ono što dolazi sa nivoa vlasti. Znači, ako si već na vlasti, ti si tu završio posao. Ovde, ja ne znam da li neko vladao kraće. Možda se Zoran Živković je nešto kratko vladao bio, i Koštunica nešto nije predugo. Znači, ovde, ako si došao na vlast, garantovano ti je 10-15 godina, ako ne talasaš previše, samo si pametan. Piše Vojin Dimitrijević, ovde sam me sad podsjetio, ima jedna izvanredna knjiga, zove se Strahovlada. Vojin Dimitrijević je bio profesor naš ostalo, koje? I pričao o tome kako su rađeni eksperimenti na zarobljenicima za vreme Vijetnamskog rata. Rusi su radili eksperimente na zarobljenim Amerikancima, a Amerikanci su radili eksperimente na zarobljenim Vijetnamcima. Jedni i drugi su došli do identičnih zaključaka, da u svakoj grupi ljudi postoji 5% alfa primeraka, jer ovo nije više politički korektno, a? Bez ustručavanja. Naravno, mislim, pitam. jer sad svi smo jednaki, jebi ga, ne može da bude neko pametan, neko nije, ali sad postoji 5% alfa primeraka i to su ljudi koji imaju smisla za humor. I njih je vrlo teško slomiti čak i batinama i tim stvarima. I ako njih izvučeš iz kolektiva, kolektiv se pretvori u govno, možemo raditi šta hoćeš. Drugim rečima, ako identifikuješ alfa primerke u jednom društvu, a to i nije mnogo teško, i daš im da motaju kablove, ti si obezbedio da će mediokritet biti ne samo ono poželjan društveni tip, nego si obezbedio da on postane predmet divljenja, ono što mi želimo da budemo, mediokritet. Šta mi učimo decu? Budi mediokritet. Ne talasaj, nemoj da... Što baš ti moraš da kažeš nešto, jer nije imao niko drugi da stavi primetbu. Znaš, i tako dalje. Budi, šta hoćeš budi? Pa državni službenik, javno preduzeće, opštinska uprava. Jel ti savjetuje neko? Svi ti savjetuju čari privatne inicijative. Evo, što ne probate s privatnom? Sve to lepo. Kad mi priča Vučić, kad mi priča Sinša Mali, samo pitaj, a što vi niste u privatnom nego ste na budžetu? Lako je sa budžeta sad pričati, idite u privatne inicijative. Ali, zar nas istorijsko iskustvo nije naučilo da kada god smo imali tog beogradskog vezira, kola su nam pala na glavu, pa i taj Miloš, proterali smo ga, pa i taj Aleksandar, ubili su nam ga, pa posle tog Tita imali smo krvavi rat, pa i posle DOS-a imali smo ekonomsku katastrofu. Šta li nas čeka posle Vučića? Sigurno ne ništa dobro. Dakle, kada god sopstvene odluke stavljamo u tuđe ruke, naše ruke ostaju prazne. Ima jedna narodna posledica o tome šta sve raste u tuđoj ruci, samo jedna stvar, a sve drugo propada. Tako i ovo. Ali, kalifat je način na koji smo mi naučili da razmišljamo. Ja sam siguran da su i Srbi 804. i 5. i 6. u Karađorđu gledali novog vezira. Oni uopšte nisu mogli da pojme promenu neku ozbiljnu. I mislim da to traje, recimo, kod nas i kod Rusa. Možda smo zato braća, jer oni uvijek imaju kalifa i boljare oko njega. Mi ove uvijek imamo vezira u Beogradu i ove oko vezira. Agi i begove. Agi i begove, da. I to je to. Mislim, to je navika u mišljenju, prosto se tako, to je navika u biću. Ja stalno pričam kako Vikinzi, ovi zapadni narodi, zašto im uspeva? Zato što postoji, oni kažu, preraspodela moći. Ne postoji preraspodela moći, postoji ravnoteža moći. Niko tu nije iz principa drugome dao moć, nego sudarima, stalnim unutar elite, se obrazovao, kao u Americi, se obrazuju ustanove. One nisu proklamovane ustavom. Američki ustav je bio najliberalniji ustav epohe, je li tako? Ali su dalje imali robove, oni su vrlo praktični, znaš. Ali elita se sudarala dok na kraju nije formiran kongres, senat, vrhovni sud, autoriteti i onda jednog dana Clintona pozovu da priča što je radio s Monikom Lewinsky, on mora da ide. Jer postoji ravnoteža moći, ne može sve kao što misli sad neko pozove Vučića tako da dođe negde priča nešto. On bi rekao, ma kakve pare bre budao. Znaš, to je to. Mi smo naučili na to i na pokazivanje moći. Voziš stalno pa gledaš ove sa džipovima po 5000 kubika. Ja sam uveren, nije da ne bi išao u zatvor kad bi nas zgazio. Oni moraju da pokažu moć. To je, ili, aj kažem prosto, Vučić, to smo svi mi. Vučić je prosečan Srbin. Svaki drugi Srbin bi radio isto što je Vučić za njegovo mesto.
Evo, u posljednjem svom tekstu danas napisao sam da je Vučić naša sudbina. Dakle, jeste. On koristi socijalnu i nacionalnu demagogiju, a to su ta velika dugmeta na kojima se Srbi pale. Reci mi nekoga ko nije na srpskoj političkoj sceni, ko nije krenuo, dakle, ne govorim o formiranju partija, nego u političkoj praksi, ko nije krenuo kao nacionalista. Čak i Demokratska stranka i Koštunica u jednom trenutku su se slizali sa Radovanom Karadžićem, odglumili su nacionalizam, jer su shvatili da samo tako u Srbiji možeš dođeš na vlast. Kad jedno dođeš na vlast, to trenutka zaboravljaš na tvoj ideo. Morali su da koketiraju sa nacionalizmom. To je gorivo na kojem ide politička mašina u Srbiji. Kaže neki američki predsjednik, mislim Woodrow Wilson, da kaže, ako hoćeš dobiješ izbore, moraš dobiješ glasove glupih, jer njih je mnogo više nego pametnih. I stvarno ti ako butaš, to se kod nas kaže butaš, ovi ljudi, ne znam, ako čačkaš po krugu dvojke, nikad nećeš nešto napraviti veliko. Završit ćeš kao građanski savez. Ja, meni je to, recimo, kad gledam ovo iz opozicije, to je ono što mi smeta kod njih, nose lakirane cipelice ili lakovane, kako se kaže. Svi su onako mamini beli, to je poraslo na Milipratu i beloj kafi i ovo i ono, i kad bi otišao u prvo selo da ukalja one cipelice, srušio bi mu se svet. Znaš da je Vučića prednost? Sa posljednjom babom na Staroj planini bi se usta poljubio samo da ostane na vlasti. Do kolena bi ušao u blato. Njemu je stalo. A ovima je stalo, ali pod uslovom da se ne zaprljaju mnogo. On je spreman i sebe da menja, samo da bi ostao na vlasti. Ovi ostali, njima je cilj da druge menjaju, da bi oni ili došli ili ostali na vlasti. Što je mnogo, mnogo teško. Ulogu, da. Upravo to. Svi su oni prosvetitelji. Svi su oni prosvetitelji. Vučić je... Ne mogu da ga definišem. To nije više ni političko kameleonstvo. On je vulgarno praktičan. Samo što mi u svemu tražimo princip. Srbi su takvi. Tražimo konsekventno nešto. Kao nije, nema tu logike, ima logike. Ne, on je vrlo praktično rešava dnevna pitanja. Ako je danas ovo na redu, i to svi veliki političari rade, ti kad bih htio da kažeš, mislim veliki političar, on nije veliki političar, ali jeste, koristi metode velikih političara. Čečil je rešavao samo dnevna pitanja. Nikada nije rešavao pitanja istorije engleske ili ne znam šta. Samo ono što je danas za danas. To je radio i Cezar. To su radili svi veliki političari. Vučić je skinuo obrazac. Danas za danas. Ako anketa danas pokaže da treba pričam to, pričam to. Ako ta priča još nije dobra, zaboravljam. Ko da nikad nisam ispričao i prelazim na sledeću. Koliko on koristi ili zloupotrebljava tu činjenicu da mi zaista jesmo stara nacija, i kad već govorimo o starosti, starost ima neke svoje karakteristike. Stereotipni način razmišljanja, možda neka površnost. Istorijska izživljenost. Ili ograničenost trajanja, kraj je blizu, manipulacija strahom i tako dalje, i tako dalje. Koliko smo mi pogodni za ovakvu vrstu jeftine manipulacije? Ovo je ipak jeftina manipulacija. Pretjerano jeftina. Rekli ste komunizam je imao potvrdu u realnosti. On nema potvrdu u realnosti. Nula. I prolazi. Nismo mi stara nacija. Mi, po nekim kriterijima sociologije i kulture, mi smo mlada nacija. Kao nacija smo mlade. Mi smo do pre 100 godina bili samo narod. Još nismo ni bili nacija. Ali mislim da prosječan Srbin ima preko 50 godina, mislim preko 46, 47 godina. Nisam razumio. Mislio sam da smo stari, pa kad smo pričali o starosti, da smo jednostavno stara nacija. Prosječan Srbin ima 46, 47 godina. Da, ne znam, kažem ti, nemam nikakvo dobro objašnjenje za čitavu tu priču, samo znam da se igra, prvo on se igra etnopsihološkim narativima. Ja sam i pre Vučića slušao priče kako nas svi mrze i svi nam zavide. Nije to on smislio. Ja sam to slušao po selima od seljaka, zavide mi svi što imamo ovo. Znaš, ja sam kupio prvi bazen u ovom selu, nije prošlo 15 dana, svi su imali bazen. On igra na tim etnopsihološkim, ne verujem on, da se razumije, mi njega precenjujemo, on sigurno ima ekipu koja to radi, ali on je pametan što sluša tu ekipu. Pazi, to što ti izabereš neku ekipu govori da nisi naivan. Tadić je izabrao Krstića, pa je tako prošao. Pa tako prošao. Ovo je ipak najmio dobru agenciju i uopšte jedna od stvari gde može se oklizne je dve stvari. Jedna je stranci, da se oklizne u igri sa strancima, da ga refleks natera neki iz kičme, da uzme njihove pare,
i drugo što može ga srušiti da počne da veruje da je pametnije od agencije. Inače... Što je greška svakog vladara. Tako. Ali dok ove dve stvari postoje, stranci i agenciju, bezbrižanje. Da, to je i onda ovaj, koristiti etno-psihološke narative, igra se time, kad god, i šta, skretanje pažnje, ali ne onako kao što se ovde misli, skretanje pažnje, znaš, ono, sad nam pusti jednu aferu umjesto druge i tako dalje, to se zove zatrpavanje, to nije skretanje pažnje. Skretanje pažnje vidi Jasenovac. Što god se vidi Jasenovac. Sećam se kad su Hrvati krenuli, jedan put bio neki protest u Zagrebu, male plate, ovo, ono, krenuli da se bune po ulici i neko im pokazao ćiriličnu tablu, oni zaboravili zašto su krenuli, prvo počeli da se deru na Srbe. Drugim rečima, to i on nama radi. Nešto se desi, kaže, vidi, Jasenovac, oni su tamo nama to radili, znaš. Mi kažemo, stvarno, ja, odmah se primimo na te priče. I bit će da smo mi negde doživjeli nacionalne traume kojih ne možemo se osloboditi. Ne možemo da izađemo iz toga i imamo stokholmski sindrom, neki vrlo čudan, ono. Meni je bilo neverovatno da jedan narod koji se cenka na pijaci za kilo paradajza da izgine sa seljacima, dozvolja da mu ovaj uzme četvrtinu penzije. Mislim, koliko penziju ima, mom čale, to su uzeli četvrtinu. Da. I oni dalje. I to je odlika starosti. Spremnost da se žrtvuješ jedino za svoje unuke. I oni mi je poturio tu priču, da ja ću vama uzeti, ali to je da bi vaši unuci imali nova radna mesta, da bismo Srbiju spasili za našu decu, za budućnost. Da bi vaši unuci vraćali vaše kredite. To je već druga priča. Što je sasvim očigledno. Da. Juče pričam sa prijateljem je, i ajde sad isto si mudar momak, razmisli i ti o tome. Mi zajmimo prosečno 3,5 milijarde godišnje. Po mom mišljenju, to je apsolutno nedovoljno. Apsolutno je nedovoljno, jer ti imaš ovde 2 miliona i 300 hiljada ljudi minimalno, pa i više, možda do 2,5 miliona koji žive na nekim budžetima, penzioneri, 700 hiljada zaposlenih u državi, je li tako, onda socijala. Lokalne samouprave, socijala, znaš, gomila. Odakle, bre, mi to plaćamo 250 hiljada radnika u neposrednoj proizvodnji, od toga 2/3 kod stranaca. Profit ne ostaje nama. Odakle? I kad staviš prst na čelo, on mora da zajmi neku foru, uzima negde više love klepa, samo što mi ne znamo kako to ide. To sam ja teo da napišem da nas je Vučić učinio skupim. Dakle, ili vrednim, kako god vrednim. Se ovo krene. Jer mi zaista, on zaista uzima, koliko se zaduže, ali sigurno nekih 20-30 milijardi evra i to kad se podeli, ja mislim, prosječni Srbin košta nekih 10.000 evra dnevno. Dakle, kad se to pomnoži sa parama koje smo uzeli od 2012. do 2023. godine, ko će to da vrati? Mi stalno više trošimo nego što zarađujemo. A se sve manje, a dugovi su sve veći, tako da po glavi pada sve više. Što je opet posljedica starosti, jer stari ljudi obično se osjećaju kao izdržavana lica, odnosno imate penziju. Čak i uplašena nekad. A penziju penzioneri doživljavaju ne kao nešto što im dolazi iz penzionog fonda, što su njihove pare, nego kao da im to država daje milostinju i da zavise od te države. Probaj drugu matematiku. Ja to pričam mojim slušalcima i to je vrlo interesantna matematika. Mislim da mali broj Srba uopšte o tome razmišlja. Koliko vas u kući? Četvoro. Naš budžet je, grubo govoreći, 10 milijardi evra. A nas je, grubo govoreći, 6 miliona. Ako nas uopšte ima. Može se reći. Tu računamo decu, maloumne, sve zajedno. Drugim rečima, svaki Srbin, kako zna i ume, i ne samo Srbin, stanovnik Srbije, mora da izvadi 1800 evra godišnje za porez. Vas četvoro, 7200. Nas šestoro, to je već ozbiljna cifra. Svake dve godine mogu kupim garsonjeru u provinciji od onoga što dan države. E sad, pitanje, glavno pitanje, zapravo, mi ne plaćamo taj porez. Nego ta lova jednostavno ne stigne do nas. On nekako se preseče pre nego što ti kažu, pa kad sam ja dao 7200, nismo mi nikad izvadili 7200 za porez. Pa da, dao si 20% na sve što si kupio, pa si akcize, gorivo, ti izgoriš danas 30 litara, od toga si 15 litara dao Vučku i tako. Mislim, ono, vrlo lepo se to radi. Znaš, mi uopšte naivno.
Idemo na reklame, onda drugi deo emisije. Bez ustručavanja. Ponovo smo u studiju KTV televizije, emisija Bez ustručavanja, Mila Milenković, moj dragi gost. A šta je Kosovo za prosečnog Srbina? Da li je i Kosovo našlo mesto u Vučićevoj predstavi? O, da, ja imam tezu, pazi, ja mogu biti u krivu, što kažu braća. Ali sam ja realističan u politici, nisam sanjar, nemam takve stvari. Dakle, Kosovo je kumanovski sporazumom predato. Kakav je naš ukus povodom toga? Šta mi hoćemo da mislimo povodom toga, to je sasvim drugo pitanje. Ti si sklonio, to je baš čitan neki dan, kaže to i Milan Protić isto, potpuno razmišlja na taj način, i to je tačno. Ti si sklonio vojsku i policiju sa neke teritorije, ona više nije tvoja. Šta tebi daje neka rezolucija, neko među... Ti znaš da je istorija groblje ugovora, raznih dogovora i sve to, sve za vreme, kako kažu naši seljaci. Neko vreme važi, posle više i ne važi, ništa nije za uvek. Ali Kosovo ima instrumentalnu vrednost. Na njemu se lomi priča oko toga ko je za državu i ko je patriota. Tako da i ja i neki dripac koji čuva Kosovo, radimo to tako što ja ne čuvam, jel tako, sedim ovde, šta čuvam kad nema šta čuvam, a onaj sedi isto kao i ja za kompjuterom, samo što nosi majicu na kojoj piše Kosovo je Srbija, pije pivo i on brani Kosovo, a ja ga ne branim. Niti će ga on za kompjuterom odbraniti, niti ja ovako, potpuno besmisleno. Borba za Kosovo je samo mesto na kome se prikazuje patriotizam, što je kod Srba veoma važno. A patriotizam, ne znam, znaš, Tolstoj je to vrlo lepo rekao da je patriota rob vlade. On je neizostavno rob vlade, ne države, ne otadžbine, nego baš vlade koja ga koristi. Patriot. A ovde to sad, kad kaže ja sam patriota, pa mu puna usta, znaš, on kao ja sam patriota. Je to postala profesija? Pa slušajte, svako od nas uzeo po jednu lopatu, umesto što je Kenja o patriotizmu da je uvatio po jednu lopatu, očistili bi reke makar. Da pokažemo. A ne ovako stalno Hrvati i Šiptari donosi i bacaju u naše reke školjke od automobila, veš mašine i te stvari. Stvarno nema smisla. E sada, da li je bilo bolje reći izgubili smo Kosovo, krenimo dalje, dakle jedan raskid, da li je bio bolje ono bolan raskid, kraj sa bolom ili bol bez kraja, što bi rekla pesma, nego da čeznemo bolje za... Bolje užas kraj nego užas bez kraja. E, ili da čeznemo za tim Kosovom narednih, ne znam ja koliko, na ovaj, ali na ovaj način, to je čežnja, ono, 1, 2, 4, 4 čežnja. Znači, u taj Miloševićev model su nas ubacili i sada mi želimo da se vratimo u 98. Ne želimo da idemo u 2098. U referendum, ono, da, hoćemo da imamo Kosovo, slobodni referendum. Pa da, slobodni referendum. Srbija se saginjati neće. Pa to, da li prihvatamo strano mešanje ili ne? Da. Moje životno iskustvo, sad ne mogu da govorim, svako mora bira za sebe, moje životno iskustvo govori, ja to radim u svom životu, to se zove ono što kažu kontrola štete ili smanjivanje štete. Kad vidiš da je nešto propalo, bolje je da prihvatiš tu štetu i da ne siluješ dalje. Znaš, ne vredi, možeš ti sad nešto radiš, ali nemoš to u nedogled ide. Sa druge strane, mislim da Srbi nisu emotivno... Gledaš oko sebe ljude, ne govorim u političkom smislu, ljudi nisu u stanju da se pomire sa razvodom, da se pomire sa tako nekim stvarima, znaš, pijem, zašto piješ, pa eto, razočarao sam se i tako. Nama je to malo etnopsihološki, ne umemo kontrolišemo štetu. Kosovo je, postoje dve moguće strategije za Kosovo što se Srbije tiče, jedna je beskrajno teška i gotovo neizvodljiva, sve nas je manje, sve smo metiljavije i tako dalje, ali ta strategija je bila otprilike, izgubili smo Kosovo, hajde sada vidimo kako ćemo ga vratimo jednog dana. Pa tu sad, zamisliti Srbe, sledećih 50 godina da jačamo, pa da jednog dana vratimo Kosovo. Za Srbe sve što je duže od 3 dana gube interesovanje. Uprosto to tako. I nema te rješenje za odmah. Nemamo, e pa onda ništa, onda idemo kod nekog... Pa mi ne možemo selektora da istrpimo za jedno prvenstvo, a kamo ja pravimo plan nacionalni za 50 godina? A ti znaš koliko je sad teško podići jednu posrnulu naciju i dovesti u neki nivo da pristojno jede, da opremi pristojnu vojsku i da jednostavno zna šta će sutra s tim što je osvojio. Mi smo 12. osvojili neke teritorije s kojima definitivno nismo imali plan šta da radimo kad smo ih... Mi smo znali da ih hoćemo,
A kad smo ih stekli, onda više nismo znali šta hoćemo sa njima. Možda smo se iznenadili šta smo zatekli tamo. Biće da i to. I zato sam ja pristalica, ovo je bio stare dobre okupacije umjesto oslobađanja. Englez dođe, okupira, ne pada mu napad, se brativi sa tim koga je okupirao, pokupi svoje, da ode, da ne ode, nije ni važno, a mi stalno nekog oslobađamo i stalno problemi sa tim. Prvo ga ne pitaš da hoće da se oslobodi, baš te briga, ima, bude oslobođen kako zna i ume, ko braće Rusiju, samo asma bađaju, nema ništa drugo. I to su, eto je jedna strategija. Druga strategija je otpisati Kosovo i bazirati se na nečemu drugom. Šta je realnije? Šta je mudrije? U ovom trenutku. I šta je časnije? Sad pazi. Korisnije je zaboraviti na Kosovo, ali samo pod uslovom da postoji kompenz za to. U redu, zaboravit ćemo na Kosovo, ali ćemo zato podići ozbiljnu Srbiju. Međutim, mi nećemo raditi ništa. Oprostit ćemo se sa Kosovom i ostaćemo siromašni i bedni, valjaćemo se po blatu. Ako postoji 10 varijanti, mi ćemo uvijek izabrati najgore. Ova prva koju se rekao podrazumeva sasvim jedno drugačije vodstvo. Jedan narod koji je sam prema sebi odgovorniji. Srbi se često iscrpljuju, to si i sam sigurno primetio, imaš lepe godine i ti već si zreo dečko, u velikim principima, velikim ideologijama. Jedan narod ima dužnost prema sebi, a ne prema pravičnosti, prema svetu, prema pravdi, istini i tako dalje. Narod koji nema dužnost prema sebi, nego prema principima, on će sigurno ući u udžbenike i propasti u istoriji. Ti moraš budeš sebičan kao narod. Možeš da vodiš računa o sebi, znaš. Mi nismo u stanju, mi više gledamo TV nego frižider. I onda mi prebacuju ljudi kao ti stalno taj frižider. Pa ja ne očekujem od vlasti velike principe, očekujem da napuni frižider, a za velike principe to će otac da radi. Znaš. Što znači za ovu prvu varijantu nismo sposobni, a za nismo sposobni ni za jednu, ni za drugu. A ova druga varijanta, izabrat ćemo najguru moguću. Ja mislim dakle, da mi ostaćemo danas i bez možemo, Kosova i bez jake Srbije. Mi ne možemo, nikad nećemo oprostiti komunistima što su nas naterali da radimo i da stičemo i da... Naša vekovna deviza je popa, dajte, šta će mi lekar? Dajte mi popa, znaš. To je, postoji jedna struja u srpskom narodu koja je vrlo moćna. Ona nije konzervativna. Ona je vulgarno konzervativna. Konzervativna je kad ti hoćeš sačuvaš neku ozbiljnu, dostignutu, proverljivu vrednost, a drugo je kad hoćeš sačuvaš imaginarne neke vrednosti. I kod nas je pop centralna ličnost. Ono, oko njega treba se okupi čita nacija, pa idemo u tumane da se lečimo. A vladike idu na VMA. Vi ste objavili sliku na Fejsu, ovo istorano odelenje Tumane za, za ove popove sa, iz Tumana je na VMA. E da. Sad, to je nestalo, to recimo povremeno nestane. Povremeno se pojavi neka vrsta progresivizma među Srbima, ali u nekom trenutku onda opet gospodari igre, ja pretpostavljam to kombinacija tajnih službi, novca, ovoga, onoga, opet počinju favorizuju ove aveti iz Srpske akademije nauke i umetnosti, koje je ono, naše oteto Kosovo, naš Jasenovac, znaš, i stalno nas vraćaju u tu rupu iz koje nema izlaza. To ne znači, sad, svako ko kaže, ti sad hoćeš mi zaboravimo, Bože, sačuvaj da hoćeš da zaboravimo, ali ti ne možeš da temeljiš budućnost na Jasenovcu. Ti ne možeš da temeljiš budućnost na Kosovu. Da. Mi nikako nismo dospjeli dotle da razmislimo da je Kosovo mit zapravo Moravske Srbije, a ne Kosova samo. Kosovo je slučajno mesto bitke. Kao što bi sad rekli, Foklandi su srce Engleske. Ma nisu, znaš, bitka je bila na Foklandima, ali nije to to. Nisu oni, Englezi na Foklandima, nosioci mita, znaš. Pa to je ono što, sve te velike teme, bolne teme, i Jasenovac, i Kosovo, i šta je političko ishodište svega toga? Kad mi neko govori o Jasenovcu, u redu, šta želite? Da to vratimo i Hrvatima ili da ih večito optužujemo za to? Aj, prekinemo diplomatske odnose s njima, na primjer, ljuti smo zbog toga i da materializujemo to, prekidamo diplomatske odnose. I šta sam? Ovako se ližemo, kad se sretnu, ono, sećaš se ova Kolinda da. I Vučić, kad se sretnu, ulica se ljube, sveće. Jo, čekaj bre, kakav onda Jasenovac, o čemu pričam? Isti oni, najveća kladionica ovde u Srbiji, zaštitno lice Severina. A na drugoj strani,
Jasenovac i nikad više sa Hrvatima. I onaj Ološ Kurti, svaki drugi naslov, Ološ Kurti, lažna država. Da. Za to vreme Srbi sede u organima lažne države. Primaju plate. I primaju prave plate. Da. Ne lažne, nego prave plate. Znaš, i to, ako su plate prave, sve u redu. Znaš, ne veze, ali to je jajarski. Tu ne postoji. Pre svega, ja sam inače, to pominjem često, ja sam bio protiv svakih pregovora sa Kosovom. Nula pregovora, nema razgovora. Ti čim kreneš u razgovor, ti si ga legitimisto kao drugu stranu. A posle dokle će to otići, to je veliko pitanje. Prema tome, bolje ne dirati. Ja sam bio protiv bilo kakvih pregovora, Kosovo bi svakako bilo šiptarsko. Ovako ili onako, ali bez našeg učešća. Nikad neću postati Vojvođanin zato što ne volim tamburu, ne volim paprikaš i ne pecam. Ali, zato što i ne pecam, teško mi je i upecati. Ali zašto se onda ljudi pecaju na tu vrstu narativa? Nema predaje, nikad granica, Kosovo je Srbija, Kosovo, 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 idemo na Jarinje, idemo na Ibar i tako dalje. Evo, Đilas kaže podržavam barikade, ne znam, narodne straže jurišaju na Jarinje. Patrijarhu je tamo kuća. Sad kad ga je Kurti pustio, izvolite Boži, to kaže sad neću. Naljutio se, neće kuća. Patrijarh dolazi do granice koju mi ne smemo da zovemo granica, ali oni svi pokazuju da je to zaista granica, vraćeni ste sa te linije. Koja je to administrativna linija? Koja je to administracija vama ne da da odete tamo gde ste naumili? To je granica onda, ljudi. To je vrlo tvrda granica. Čak je tvrđa granica. Najtvrđa na Balkanu. Da. Da. A sad ćemo mi da mislimo. E, zašto se pecaju? Ja sam mnogo razmišljao o tome. Ne kažem da je moj odgovor tačan. Ali sve se kreće u sferi emocija. Mi se ponašamo kao deca. I čita propagandna mašina se stara da nikada ne postavi prava pitanja. Upravo to što si ti sad rekao za granicu. Znači, uvek sve mora da ostane šta mi želimo, volimo, mrzimo. Nikada ne sme da izađe, pazi, banalne stvari. Šta je tvoja teritorija? Politikološki ti govorim ono što je udžbenički postavljeno. Šta je tvoja teritorija? Ono što možeš efektivno kontrolišiš. Ništa nije tvoja teritorija. Veliki Trnovac više nije Srbija. Iako je na našoj teritoriji. Ziđin više nije Srbija. Probaj da uđe naš Pandur, nek proba da uđe u Ziđin. U Linglong nek proba da uđe Pandura, pita što, koji mački. Nema, to više nije, nemaš efektivnu kontrolu nad nečim. Znaš, i to je to. E, to niko ne kaže ljudima. Oni im kažu, naše vekovne, te istorijsko pravo. Ti sad kad bi gledao iza Kosova, šta je istorijsko pravo? Je li više bilo naše ili više nije bilo naše? Moje pitanje na tu temu jeste gde se izučava to istorijsko pravo? Ja poznajem međunarodno pravo, mislim, znam da postoji međunarodno pravo, pomorsko pravo, nasledno pravo, nisam pravnik. Krivično, porodično, postoji, to, da. Ali ajmo da pokažite mi, molim vas, službenik za to istorijsko pravo, ili svako može da tumači... Svako. Sutra Kelti dođe i kaže, mi smo ovde bili pre vas, ajca, špicu, bulju i... Da. Napune nam guzicu onim šimikama, šimikama, da. I teraj, aj maš odavde. Je li to nauka ili slobodno tumačenje? Ako je slobodno tumačenje, onda je to haos. Ako je nauka, ajde, pokažite mi udžbenik, pa da ja naučim to istorijsko pravo. Da mi stvarno mislimo da je to naše. Ili, ajde kažem ovako, dok smo stvarno mislili da je to naše, bili smo spremni da damo glave za to. Sloba Milošić, koga ja ne marim, ali Sloba je tražio od Srba sinove za rat i dobio. Vučić kad bi tražio danas sinove za odbranu Kosova, svi bi ispostavili bi se, nemaju PCR. Ne mogu da idu. Znaš, prosto, po tome sedi provera, u stvarnosti je jedina prava provera. Jesmo mi spremni da stradamo za nešto? Nismo. Hvala, kraj priče. Isto što važi za ove patriote koji stalno nešto melju, ovaj ti, ovaj, najprostije. I sa rusofilima, ja svima nudim oplatu. Nemoj, aj proverimo u stvarnosti šta ko zna. Ne emocije merimo, pustiti to. To vi ste šampioni, ja nisam blizu. Nego opklada. Kad Rusi ulaze u Kijev? Reci mi datum, ja ti dam kvotu. Nemoj sad mi pričaš ko je pravedan, ko je dobar, ko je pravoslavan, pa još pravoslavniji, pa najpravoslavniji. Pusti te priče. Daj, reci mi datum, dam ti kvotu. I tu završamo svaku priču. Nema ono, ti si patriot, to i nije patriot. Ili znaš, ili ne znaš. To u tvom poslu je tako. Ja tako, ili znaš nešto pomogneš, ili ne znaš nešto pomogneš, a da plačeš na dekin, to zna svako to.
Znači, potkrepi parama ono u šta veruješ. Unovči znanje. Je li tako? Je li ti unovčavaš znanje? Da. Pa je to normalno, da. Šta sad, kaže Špengler jednu veliku stvar, savestan je samo onaj ko stoji sa strane, a onaj ko dela nije savestan. On mora da dela. Da, da. A onaj ko stoji sa strane, on diže ocene, on mu se sviđa, on mu se ne sviđa. Salenzi bite, brate, daj. Ja trenutno mi duguju ljudi preko 2000 evra za oklade, koje mi vjerojatno nikad neće platiti, baš ti koji su bili pametni, uvek znaju šta će desiti. Da. Ulaze Rusiju, ulaze ovi, mi sutra Kosovo vraćamo za 15 minuta, znaš, i te priče. Ali Kosovo postaje i ulaznica za pojedine organizacije, za pojedine ljude u parlament, u neko visoko društvo. Njima se ljudi kite i postaju nacionalna elita. Dakle, ako vi guslate o tom Kosovu na frekvenciji koja prija masama, vi ste rešili neke svoje probleme. Fakta, no verbam, lako je pričati o Kosovu. Dajte im šta su fakta. Šta ste vi uradili za to Kosovo što ste vi kao ga volite? To su prazne priče. Šta tebe danas legitimiše kao... Ili, ajde kažem, zašto Aca Dikić nije patriota? To je glavno pitanje. Nisi patriota zato što ne izvikuješ parole, ne nosiš majicu, ne naglašavaš svoju veru. Možda si ti privatno i pravoslavan, ali ne piše ti na majici, znači ništa. Nisi antikomunista. Ti moraš da bi se legitimisao kao patriota, moraš da budeš antikomunista, ćiriličar. Uzeli ste mi reči, baš razmišljam o tome. I sad pazi, prvo pitanje, ko daje atest? Da, pokažite to, ga. To. To je broj jedan. A drugo pitanje, što kaže Špengler isto kaže, prava vera ćuti. Mm-hmm. Zašto bi mi galamili da smo Srbi? Što je da idem ulicom, viče sa Srbim? Ej, ja sam Srbin. Ja sam Raščanin sa Kopaonika. Ja čak nisam ni Srbin u ovom širem smislu, ja sam Raščanin. Znaš, zašto bi ja vikao sam Srbin? Zašto bi ja vikao da sam pravoslavac? Pa, vjerojatno ima neki problem. Ali, najbolje u celoj stvari, sve te stvari moraju se steknu kumulativno. Mm-hmm. Ne možeš ti da budeš, pišeš ćirilicu, mrziš Tita, ali jebi ga teista si. Ne možeš biti patriota. Ali, kumulativno mora se stekne. Sve zajedno mora bude biti bio patriota. To je ono, ajde sada malo tematski skok, ali vratit ćemo se na Kosovo. To je ono što su neki ljudi onih 5%. Nije to 5%, to je iznad ili izvan dobra i zla, što bi Niče rekao. Znači, ja ne govorim da je to dobro ili nije, jednostavno totalno drugčiji od drugih. Dakle, upravo u ovih dana to razmišljam. Ja ne navijam za Zvezdu, ne ističem da sam organizovani vernik, ne volim Ruse, da li sam ja onda uopšte Srbin? Postoje neke determinante, ono, da se čekiraju... Ono su izvan tebe. Gde ti moraš da... Aha, ako je u sportu, ti mora navijaš za Zvezdu. Koji Srbin ne navija za Zvezdu? Ako je reč o religiji, ti moraš da si Srpska pravoslavna crkva. Što veći krst, to si veći vernik i društveno prihvatljiv. Ako je, ne znam, nija, mora Kosovo... Gineš za Kosovo svaki drugi dan. 40 puta poginuli nekim, a da. Eto. I to te onda definiše kao, ne znam, društveno prihvatljivog Srbina ili profesionalnog Srbija. A ja ništa nisam od toga. Jednostavno, ono... Ali pazi sad. A ja umjesto da imam krizu identiteta, ja se osjećam ne superiornim odnosu na druge. Ne, nego jednakim u odnosu na druge, samo sam drugačiji. Ja se čak osjećam bolje. Prvo, milo mi je... Možda je ovo ružna misla, ali milo mi je što ne pripadam rulji. Jer sam primetio da, mislim, teško da postoji neko društvo u kome većinu ne čini rulja, nego čini elita. To nekako nije prirodno. Mm-hmm. Ne znam, 80% Srba je za ovo, a 20% je protiv onoga. Šta bi više ovo budeš? U onih 80% je nekako možda toplije. Znaš, kao u štali. Sigurno udobno. Toplije osjeća se onaj miris govanceta, znaš, ali... Ako hoćeš da budeš drugačiji i bolji, na tebe će se mnogo šta sručiti, jer gore hladan vetar duva. Što se više penješ, vetar je sve hladniji, a onda toplota počiva u osrednjosti. I što dalje ideš od tebe, sutra pozovu neka frka, neki rat, nešto, pa ti bi se pre odazvao nego ovi što... Zato mi kažemo zlatna sredina. Samo je kod nas sredina zlatna. A mi ne shvatamo da upravo tih 20% što su možda protivne, čega ne mora da znači da su uvek u pravu, ali oni čine razliku.
oni čine razliku i obično oni pomeraju tu sredinu na gore, gde se masa polako približava ako su u pravu i ako oni zaista nude neka pravilna rešenja. Pazi, društvo je jedna piramida sa jedno široko konsolidovanom osrednjošću. Društvo ne može postoji kao vrh piramide. Ono mora postoji kao piramide. Međutim, ono po čemu je ovo društvo srpsko danas, bit će i ostala balkanska društva, ali ne poznajem ih toliko. Nekad je kovač bio zadovoljan time što je kovač. Poljoprivrednik je bio zadovoljan time što je poljoprivrednik. Sajđija je bio zadovoljan zato što je Sajđija. Danas su svi nezadovoljni, jer gledaju Anu Brnabić i kaže, pa ja ovo mogu da budem. Društvo više nema konsolidovanu osrednjost, nego ambicioznu osrednjost, ali bez pokrića. Znaš, sad, ako misliš, pa ja mislim, ajde, od 10 Srba sa osnovnom školom, petorici ne bi bilo zazorno, ti objašnjavaju kako ti treba rešiti neki problem sa trovanjem ili sa nečim, nikakav problem ne bi ti objasniti. Ja sam politikolog i primetio sam da u mom okruženju najbolje poznajem, najslabije poznajem politiku od svih. Svi znaju bolje mene. I moj kelner mi priča šta treba se raditi. Znaš, Vučić je probudio ambiciju kod svakoga. Vlasnik pečenjara je postao direktor EPS-a. Što onaj ne bi probudio svoju ambiciju? Ali to obesmišljavanje, rekli ste da danas Srbija izbacuje 5000 naslova godišnje, nekada Jugoslavija 2000. Zajedno sa notnim zapisima, zajedno sa udžbenicima, sve zajedno je bilo 2000. Meni je nekada bilo san da objavim knjigu. Pričali smo kad smo postali članovi biblioteke i koliko nas je ta biblioteka fascinirala. I sada posle 30-40 godina posle toga kada vidim ko sve objavljuje knjige, postoje besmisleno. Dakle, tako je nekada bilo ono kad si doktor nauka, ne može svako bude doktor nauka. Danas izgleda svako može da bude doktor nauka da to nabavi. To je forma bez sadržaja. Nekada, ja garantujem, ljudi koji su završavali više škole, 70-ih, 80-ih, garantujem da su ih završavali teže i da su više znali od današnjih doktora nauka. On je iz drvno-prerađivački više znao od današnjih gimnazijalca. To ti garantujem. To bez ostatka, jer mogu je ponavlja razred. Danas ne rizikuješ ništa, ako ne znaš. U razredu moje čerke prosečna ocena je 4,83. To je Tesla Milanković, Tesla Milanković, Tesla Milanković u klupama, znaš. Daj, nemojte me zezati. Neverovatno, znači koliko smo spustili lestvicu. Da, i to će sutrati popravi. Nema ništa, to završena je priča što se toga tiče, demografski moment nam ne ide u prilog, obrazovni moment. Na kraju kraja mi nikad nismo ni polagali na obrazovanje. I u moje vreme, da se ne lažemo, većinu u svakom razredu su činili buzdovani, koji uopšte nisu zainteresovani, nešto znaju, nego samo prežive do sledeće godine. Studenti od ispita do ispita, samo da je uknjižen ispit znanjem. Pusti to i roditelji to uče. Sin je diploma da ne bi radio. Ma sve je to u redu. Meni je Tomislav Nikolić bio zanimljiv tokom svoje političke karijere, što je bio ono, čovjek završio srednju školu, Šumadinac, bivši komunalni radnik. Super, elokventan, ima tu bistrinu. Ali nije odoleo. I on mora sada da, ne znam, bude master, doktor nauka. Čemu? Dakle, čovječe, ti si uspešan političar, postao si predsednik Srbije sa srednjom školom. Super, super. Ti si prosečni Srbin, ne trebaju ti titule. Ti si to što jesi. Pa Miloš bio nepismen, pa Njegoš je završio. Šta je Njegoš završio? Mislim, je li njemu trebalo sada da ide da... Srednju manastirsku. Da. Njemu trebalo da ide da, ne znam, postane počasni doktor Sorbone ili ne znam nija čega. Ne. Ljudi, zašto? Postmoderno. Nije važno šta jesi, nego kako izlaš. Da li je i Kosovo u toj postmoderni jedna himera? Apsolutno. Apsolutno. To je avatar. To nema više nikakve veze, nema sa realnošću. Ovde više niko... Priča jedan, ja sam zaboravio kako se zove taj ovaj... on je Rus bio. Među onim Rusima koji su došli u Carigrad da vide kako izgleda Vizantija, kad je Vladimir birao hoće li biti katolik, hoće li biti katolik. I ovi pišu sad caru kao nigde takve lepote nema kao ovde i tako dalje. Između ostalo kaže, ima baš u knjizi od ovog... Orfelina? Molim me? Ne, ovo je Vizantija, se zove Larusovo izdanje, neko
a mislim da je Šepar neki pisao, nije važno. On kaže, ali ovdje na svakom ćošku svi pričaju samo o Bogu i veri. Oni su izgubili kontakt sa stvarnošću, oni su upoznali poznu Vizantiju. Mm-hmm. To što je njima, to bi, oni su bili mladi, ali Vizantija je bila pozna. Mm-hmm. Znaš, oni su već vidjeli jedno društvo koje nema dodira sa stvarnošću. Nije li Vizantiju na kraju branilo 7000 vojnika, od toga 5000 Katalonaca i Dženovljena, a 2000 Grka. Više niko nima brani tu državu, a svi su bili puni priče o Vizantiji. Tako smo i mi. Puni priče. Jedna nacija koja je za 100 godina prešla put od opanaka do WC šolje i toalet papira, a u sljedećih 50 godina put do ovoga. Pa sad kad ste spomenuli tu 1453. i pad Carigrada, u nekom ratu Kosova i Srbije za 50 godina u našoj vojsci više će biti Singapurčana i ovih Turkmenistanaca koji će raditi u Srbiji, regrutovat ćemo te ljude nego Srbe. Ja sam na Jastrebcu video letos, idem sa ženom i detetom gore na Jastrebac i sad neko selo Buci nalazi se već prilično visoko gore u planini, zaustavljaju nas kao saobraćaj, zatrpavaju neki kanal, dvojica sa turbanima. Pazi, u Majčini u Srbiji, da, to nije ono u Beogradu. Da. I lepo raspoloženi ljudi, mašu, veseli, znaš. Ovaj, vratno se nešto čela brcnuo i tog dana i to, i veseli. Ja gledam i kažem, zaista će nas replicirati. Da. Ali to jeste istorija. Uvek su dolazili vitalniji narodi na mesto mladih i starih, to nemam priča. Pa evo, Kirgistanci po Somboru rade ljudi građevinu, pa nema, naši su otišli na zapad. Da, pa to je normalno. Juče pričam sinu mome, biologija i istorija ne znaju za nepravdu. To je samo ljudski doživljaj nečega. Oni su ih pravedni. Mm-hmm. Samo što naš doživljaj nije da je to pravedno. Znaš kako kaže Nietzsche? Prvo načelo našeg morala je sve što je slabo treba pustiti da propadne, pa mu treba i pomoći. Tako je. E, međutim, mi hoćemo apstraktnu pravičnost. Mi nećemo... šta su radili Spartanci sa decom koja nisu dobra, je li tako? Mi im produžavamo agoniju. I to zovemo humanošću. I to možda jeste humano, ne kažem. Mm-hmm. Znaš, ali svaka kultura izabira za sebe šta ona misli da je ispravno u datom trenutku. Nisam za to, ja prvi ne bi mogao to da uradim. Ali registrujem da su razna društva razmišljala različito, mm-hmm, i različito ocenjivala vrednosti u životu. Naše društvo ocenjuje da su osnovne vrednosti upravo one vrednosti koje ne možemo da odbranimo, ni u privatnom životu, ni u istoriji. Sažaljenje je ono što je nešto što čoveka sprečava da postane nadčovek. Kaže Kant, dužnost je kategorički imperativ, sažaljenje je hipotetički imperativ. Mm-hmm. Znači može, ali nije obavezno. A dužnost je obavezna. Treći deo emisije odmah posle reklama. Bez ustručavanja. Hvala što ste sa nama i posle reklame. Emisija Bez ustručavanja, treći deo emisije. Milan Milenković, moj gost. Elita. Rekli ste da je društvo u vidu piramide. Meni se čini da je kod nas piramida okrenuta na glavačke. Ta reelitizacija Srbije je više nego očigledna. Vučić je sam stvorio svoju elitu. U sportu, u muzici, u... ne znam, nacionalnu elitu, političku elitu, gde god. Kako to vama izgleda? Kako narod sa ovakvom vrstom elite može bilo kuda da ide? Sociološki, jedna od definicija elite koja je meni najbliža, ima mnogo definicija, ali da je to jedna relativno konzistentna grupa, znači elita, i da je samonikla. Mm. Srpska elita nije samonikla. Nju je delom stvorila državna bezbednost, delom politika, delom novac. Mnogo toga se pokreće na toj osnovi. Oni nisu elitni u smislu lordova engleskih, koji su rođeni kao elita. Mm. Nego u nekom trenutku je neko izvodio za uši od nekog i rekao, aj, sad ću ti budeš. Chosen one. On je odabran. Mislim, selektovani. Mislim, kad vi vidite, po meni elita je ono što se nudi... glupa definicija, ali ono što se nudi narodu na nacionalnoj frekvenciji, to je trenutna elita. Evo, pogledajte koji se doktori pojavljuju na Happy-u i na Pinku, pogledajte koji se nacionalni dostojanstvenici pojavljuju na istim tim frekvencijama. Sve domaćini i ozbiljni. Upravo to. Ajmo malo o tim ljudima. Otkud oni tamo? Ne znam, ja znam
bar dvojicu ljudi koji su postali akademici tako što su pisali i napisao je pola pesme, kad se useli u novi stan i kad uđe u akademiju, dovršit će pesmu. Neko ih je planirao da budu elita prego što isto, znam jednog urednika, poznatog, neću kažem mrtav je, koji je prvo bio urednik pa je napisao prvi tekst. Znači, prvo je postavljen za urednika, a bio je veliki opozicionar i 68. Znaš, nekako kod nas imam utisak da postoji jedna organizacija koja ima tri slova i stvara elitu. Znaš, i ovaj, određuje ko će bude elita. Ležao sam neću, nikad neću zaboraviti vašeg, kako su nastali ovi četnici 90. godine, odakle im onelike brade, to je neko rekao... 87. rekao, puštaj. Puštajte brade, upravo to. Ali to nije zezanje, to je zaista tako. I sad ti imaš to neko, ja sam sedeo, ležao sa jednim akademikom u bolnici, svedočim koliko meni može se veruje, a tebi ću reći posle o kome se radi, da je Glupko Tocilo bio. A važno je za velikog filozofa srpskog. Bio Glupko Tocilo. Zaista, ono ostaje seljak, ono što je bio, jel? Mm-hmm. Ali nije sačuo onu seljačku bistrinu koju je sačuo, recimo, Radomir Lukić, profesor i tako. E sad, postoji razne vrste elita, postoji obrazovna elita. I one, vidiš i sam, odeš po diplomu, popiš kafu dok je odštampaju i dobiješ diplomu, poneseš 10.000 i tere. Postoji umetnička elita. Ali, postoji samo jedna elita koja je važna. I da kažem prostije, šta bi se u našoj istoriji promenilo da se nikad nije rodio Milanković ili Crnjanski? Ali, da se nije rodio Karađorđe ili Miloš, mnogo toga bi se promenilo. Postoji samo elita krvi, vojnička elita. Iz nje izrasta politika, iz nje izrasta pravo. A postoji druga vrsta elite, to su trgovci, crkva i tako dalje. Iz njih izrasta nešto sasvim drugo, privreda i neke druge stvari, ali politika i pravo, znači onaj ko je pun sebe, ko je vojnik, on postaje političar i on daje pravo za sve. On ne pita tebe da li ti se sviđa da to pravo, nego on kaže, ovo je sad tvoje pravo i doviđenja. I ta elita mora bude samonikla. Svaka elita koja se žali da joj se ne da da bude elita, evo sad mi hoćemo da budemo elita, pa nam neko ne da, pa ne. Šta misliš, koliko engleskih lordova završilo na vešalima dok nisu postali ovo što su postali? Mora mnogo se krvave gaće. Kad pričam i slušalcima mojim, koji vojnik najviše gine u svetu? Američki. Kako kaže Murat, ne može se carstvo zadobiti na divanu sve duvan pušeći. Mora se krvave gaće. Druga je sad priča kako oni grabuljaju vojnike, nije ni važno. Ali suština je u tome da ako hoćeš nešto postigneš, ako hoćeš budeš elita, mora se boriš za to mesto. Ne deli se ono ni na konkursu, ni zato što si lep i pametan, nego mora izrasti iz naroda. To je bila ona elita koju je stvorio, pretprošli put smo pričali o kralju Milanu, kako je stvorio onaj oficirski kor. On je bio čovjek koji je mnogo grešaka napravio u politici i mnogo dobrih stvari, između ostalog tvoj Niš je oslobodio. Ali imao i gluposti, greške, ali to sad mi vidimo sa razdaljine od 150 godina. Jel? Međutim, poenta je u tome stvorio oficirski kor koji je surovo odgajan po načelima na kojima se uvek, recimo, Oxford i Cambridge su se tako vito. Bez grejanja unutra, bez ikakvih privilegija, naročiti batine sa onim, od inča, ona, od sola, ona, motka i tako. E, ti ga suro odgajaš, on postaje elit. Kako misliš da vladaš jednom državom, ne možeš preskučiš obrok? Si mamin sin. A ovo što danas vlada Srbijom, meni izgleda najveći broj njih da bi se slomio na jedan šamar, da bi mu se sve srušio na jedan šamar, a ne nešto drugo. To nije elita. To je ono što bi rekli kontraelita. Postoji čak i taj sociološki pojam, zapravo oni samo ometaju stvaranje bilo kakve elite. Tu dolazimo do onog pitanja selekcije, dakle ono što kažemo odabrana elita ili kvazi elita, odnosno elita je ogledalo jednog društva. E sada, ako je, ne znam, Jovana Jeremić, neko koga ova vlast nudi kao model kako se treba ponašati, pričati, pitati, govoriti, odnositi prema poslu, to nije samo sociološka, već i politička poruka. Dakle, mi nudimo ovakav sistem vrednosti, ovakav model ponašanja, ovo se isplati. Tako je, tebi se daje uputstvo za upotrebu. Budi ovakav i ne brini. Samo što im niko ne kaže da od
500 glupača ili 1000 glupača, jedna će se popeti negde. A ovaj će ostati u trenerkama sa vezanim repom na glavi da provede ostatak života u špored. Niko im ne kaže da neće svako biti Jovana Jeremić. Mm-hmm. Znaš, ali to su ti apetiti koji se bude. Budi ovo, budi ono, znaš, ono, nekom se pozlati, nekom ne. Jer uvek će biti više siromašnih, bogatih, više ružnih nego lepih. Takav je život. To što svako misli, što kaže Mark Twain za kapitalizam, kaže kapitalizam je društveni poredak u kojem postoje dve grupe ljudi, jedni koji su bogati i drugi koji imaju trenutne finansijske teškoće. Tako i ovi, postoji Jovana Jeremić i ove koje trenutno ne mogu da budu Jovana Jeremić. To mi liči na onu istu metaforu kao kapitalizam je kao kad voziš kera u kolima pa ga stalno ubeđuješ, ma ti ćeš voziti sledeći put, ti ćeš voziti sledeći put. Da. Kažem, skoro sam vidio jednu lepu izreku, ne znam ko je to rekao, rob je onaj ko čeka da ga drugi oslobode. E, mi smo robovi, mi čekamo da dođe neko drugi da nas oslobodi. Ali jedino što tu može pazariš je drugi gospodar, a ne sloboda. Upravo to. Upravo to. Ali, ajmo ova nacionalna elita, vi ste streptomicin za... Možda me ko Nemca, mislim, odrali bi mi kožu na dobu. Ali ni vi im ne ostajete dužni, dakle, razobličavate čekaj, i... Čekaj bre, ja se plašim njih. Pa mislim, jednostavno, takvu vrstu kritike, ko prati vas na Fejsu, ko prati vaše emisije, vidi da vi postavljate ogledalo, i to ne iskrivljeno, nego pravo, čisto ogledalo ispred njih i kažete ne, ovi su jeftine apologete, čak pravite i jednu deobu na one koji to naplaćuju i njih poštujete, odnosno ne poštuju, kažete, poštujete način na koji funkcionišu. Ljudi su domaćini. Ne? I ove druge koje su jednostavno ili su zagledani u toteme ili jednostavno su na tom intelektualnom nivou da ono rade za džabe. Pa da. Ja to vidim, ali to, pazi, nije teško ni videti, to je lako videti. Vidiš da postoje ljudi koji vrte neku priču, priča je besmislena, oni su lepo upakovani, pametni, priča neku dobru priču, uzima kintu, za neke znam i koliko tačno, dakle, ne iz druge ruke, nego iz prve ruke, a Raja gleda u to i sakra, vidi ga kakav intelektualac, u stvari, sve liči na onu izreku kad muž kaže ženi, kaže, ovo je sigurno u pravu, gleda TV. I kaže, ovo je sigurno u pravu, priča sve što ja mislim. I to je to. Na tome se zasniva čitava priča. Srpska elita priča narodu onu priču koju narod želi da čuje, a ne onu priču koja je zasnovana na činjenicama. Jer mi ne smemo pogledati u činjenice. A činjenice nisu ni moje ni tvoje. One su hladne i neme. One su takve kakve su. I od njih nema bežanja. Znaš, to sad nema ko... O, zašto baš meni ovo da se desi? Tebi se desilo. Gdje je tu moral? Ajmo malo o tim metafizičkim stvarima koje su na izgled dosadne, ali svako društvo ima neki moral. Socijalistički moral, religijski moral. Moral je uvijek jedan... Paganska društva su imale neku vrstu kako morala. Da ne, mnogo razvijeniji moral nego moderna društva. Ali za moral postoji neka, ajde smo pričali satima, kažem najvažnije stvari. Prvo, moral je uvek skup zabrana. Nikad skup afirmativno izrečene stvari. Nego je jedan skup zabrana i to onaj tabu u biću jednog naroda. Religija je to tema, a ovo je tabu. Zabrana, ovo ne smije da se radi, je li tako? Međutim, moral ima pa tradicionalni, pa moderni. E zašto je tradicionalni moral bio uspešan? Zbog jednog instituta koji se zove socijalna prismotra. Ti živiš u jednom selu i svi ti gledaju šta radiš. I ne možeš da praviš sranje, jer cela tvoja kuća će da trpi. Reći će, vidi, ovi dikići su ovakvi. Neće reći, ovaj me uradio, nego ova kuća je takva. Onda kad dođeš kuće, onda te prvo tvoji oderu što i brukaš. I na tome se zasniva taj moral. Kaže, baš ovaj malo čas rečeni Radomir Lukić, u knjizi Sociologija morala, kaže, moral ima, nije jednostavno, ima tri stepena. Prvi je znati da uopšte postoji neki moralni sistem. Moraš da poznaješ neki moral. Ali to nije dovoljno, kaže, drugo je, moraš da ga usvojiš. Džabe što ti znaš za nešto ako ne možeš da usvojiš. A i onda dolazi onaj treći deo koji je najteži, moraš da ga praktikuješ. Da bi video da li to što si usvojio radi u životu ili ne radi. Mi smo licemeri. Mi hoćemo moral kod drugih, ne kod sebe.
Mi stalno nišanimo prstom, vidi ga onaj kakav je. Zato ćeš ispod svake ovakve emisije vidjeti više negativnih komentara. Zašto? Ne zato što je to sad zasnovano na nekom razmišljenju dubokom, nego što onaj ko pokaže prstom na nekog ima pretpostavku da je on taj moralni ortocentar, znaš. Sad, on pokazuje ko je nemoralan. I sam ti bio moralan. Ali, kad se vratimo na status intelektualca i tih nacionalnih dostojanstvenika, dakle, da li je moralno za intelektualca da svoje veštine koristi da bi pokrio neke nemoralne stvari? Da. Razvojilo se osjećanje i razumevanje. Neki tvoj i moj deda, ili moj pradeda, tvoj deda, oni bi bili vršnjaci. Otprilike, nije se razdvojilo osjećanje i razumevanje. Mislili su da živeti i pričati da je to jedno isto. Na kraju kraja, ja vrlo često čujem u posljednje vreme priče kao da ono što radimo nema nikakve veze, način na koji živimo nema veze sa našim uverenjima. Mm-hmm. Onda bi Giordano Bruno još bio živ, onda bi Sokrat još bio živ. Pričao bi jedno, radio bi drugo. Mi sad to smatramo sasvim normalnim. Više nema žiga za čovjeka koji živi na Dedinju, a propoveda jednakost među ljudima. To su normalna stvar. Znaš, a meni to nekako, ja sam starovremski čovjek i meni je to nekako onako ružno. Živi onako kao što pričaš. Hrist je umro, šta je ostavio iza sebe? Nije on ostavio teoriju, nije ostavio ideologiju, ostavio praksis. Ovako treba živjeti. I ovako treba umreti. To je ono što je Isus ostavio. Nije on ostavio sad kao neku... Sad bio mnogo pametan. Sve ono što on pričao, to su reči deteta. To nije sad neka velika filozofija. Ali ono, on je umeo da umre za ono što je pričao. I to je ono, pod uslovom da uopšte postojao. Ako je postojao, ako je priča tačna. A i ako nije tačna, ako nije postojao. Bilo da je priča inspirisana ili da nije inspirisana, ona je zapravo afirmacija ovog stava. Treba živeti onako kao što pričaš i pričati onako kao što živiš. Iskusan ste novinar, koliko je ljudi prošlo kroz vaš studio, možemo reći stotine. Toliko da mi se smučilo, već 5 godina ne radim intervjue, tako ću ti jednog dana. verovatno, ali za sada me drže entuzijazam. Kako vas ljudi pogledaju u oči kad dođu kod vas, pričali su jedno, radili su drugo, ili kad suga se kamere, ponašaju se... Ja sam uvijek prijatan prema gostima, nikad nisam bio grub, nikad nisam cedio goste. To je nešto što, znaš, dođe ti neko i sad je glupo da igraš džonom. Možeš ti malo da ga klimaš, ali nemoš da kažeš... Odlika dobrog domaćina. Da, se bijemo. Ne, to došlo je kod tebe, da si ti otišao kod njega, možda bi drugačije, znaš. Ali između pauzama, jo, volim da se zezam s njima i da se sprdam. I prosto, čitao si rana. Ali, ono što da pojasnim moje pitanje, naprimjer, sretnete ga na ulici. Pa beže od mene, neki formalno beže od mene. Ima jedan, pričat ću ti posle, jedan koji gubi struju kad me vidi. A kuzina se često srećemo, znaš. I gubi struju kad me vidi. Ali nema veze, meni to ne smeta. Zašto je to tako? Da li je to neki ipak ostatak morala kod njih, pa kada u vama vide to ogledalo, Pa svi mi znamo šta je moralno, šta nije moralno. Mi samo kenjamo. Svi mi znamo šta je ispravno. Nemoj znači, da se lažemo. U njima postoje neke zrnce savesti. Ali na drugoj strani postoji neka para. I to onda, znaš... Znači, kompenzacija. Kompenzacija. Ono... Šta svi mi znamo šta je ispravno. Mm-hmm. Što se lažemo, mislim. Svi mi znamo šta je ispravno. Ali njihov nastup na televiziji je toliko ubedljiv da su prvo morali dobro da ubede sebe u to što pričaju, barem moje takva teza, da bi ubedili druge. Ili je ova glumačka akademija kod nas tako glumačka dobra? Glumačka akademija. Moraš da ispratiš kada imaš nekog gosta, da ispratiš njegova gostovanja u periodu od 3 meseca na različitim medijima. Prvo ćeš primetiti, recimo. Priče su i modularne. Pripremili su jednu priču za jedan period. Ide od jednog do drugog medija i ponavlja istu priču istim rečima. Mm-hmm. On je pripremio priču. To da li on u nju veruje ili ne? Verovatno je Ketman. Jedan deo njegove ličnosti zaista veruje tu priču, a drugi deo vidi da od te priče nema Hasno, nema Vajdu. A ti znaš šta je Vajdica za Srbina? To ti ko ona crvena marama za bika, ono je Vajdicu ima. Znaš, i onda gledaju tu priču. Ja sam gledao ljude kad sedne, kao knjigu da čita. Znači, onda da, ko pop, činodejstvuje. On ne priča, nego činodejstvuje. Ponavlja jednu istu mantru.
onda prođe 3 mjeseca i što ćeš da primetiš ako pratiš kanale, jednog dana te primeti, ne znam jednog dana, jednog mjeseca je neko gostovao na 20 kanala, ima 20 i više. Onda ga povuče služba i 6 mjeseci ga nema nigde. Je sećaš neko Dušana Duđera? Ruskog akademika i saradnika svih bezbednostnih službi. Znači, ministra odbrane Antarktika. Ali zaista bez zezanja. On je išao, njega su za vožda proglasili u nekom manastiru ili tako nešto. To je urnebes. Proglasili su ga za vožda, da, svih 20 onih koji su došli. Inače, od toga su polovina. Zvao sam Dušana Duđera, trebalo je da dođe, pa mislim, pre 3 godine. I nije se pojavio, nadam se da će doći. Sad bi se pojavio, pozovio. Mada, to ti kažem, vrlo primetit ćeš da postoji, neko određuje ritam pojavljivanja. Mm-hmm. Neko određuje ritam pojavljivanja. Sad kaže, sad ću dođu ovdje, tu, onda ga nema neko vreme, nigde. Onda evo opet. I uvijek su neke nove priče, uvijek su tako modularne priče. Ima 20 rečenica spremljene za jednu temu, 20 za drugu, 20, i onda samo pitanje, ono, šibica, znaš, šta će prvo mjesto, drugo mjesto, treće mjesto. Ja to vidim i onda, naravno, mrze me kao Nemca upravo zbog toga što izezam i oni znaju na koga se odnose moje zezavice i mrze me kao Nemca. Ali kako kaže Sirano, to sam teo ti kažem, ko sme te časti da se odreče protivniku svome da bude na meti? Mm. Pa baš me briga. Lično nemam nikakvog straha od njih jer onaj, mislim, ko od straha umre za dušu mu žubore, tako da... Ma dobro, mislim, ne pogani nas ono što ulazi u usta, nego ono što izlazi iz usta. Opet, neka vrsta krivice sigurno se taloži u njima. A co, koga oni opljuju, to ne kalja. Ako te oni opljuju, to ti služi na čast. Nego nikad se sekiraš oko toga. Mm. Ako te baš te barabe, ketmani, ti dvolični ljudi, ako te oni opljuju nešto, to ti je na čast. Ne, Dakle, ne kažem, i na ovoj drugoj strani, liberalnoj građanskoj, također ima ljudi koji su... I oni nisu porasli u Zanzibar, nego isto ovdje, pored ovih. Tako išli je. U školu zajedno, išli. Tako je, ali ovi, što kaže, ono, i, valjda, ova nacionalna takozvana elita deluje ukorenjeno, deluje samoniklo, deluje... Ne mogu da kažem. Či, ko ih nekada, ikad pozvao da budu nacionalni? Nekada nesalomljivo. Samo zvanci. Pa jesu. Mislim, ili ih je neko odabrao. Dakle, vidite sve te, ne znam. Ali ne vidim delo kod njih. Ja ne vidim nacionalno delo kod njih. Ja znam da su oni nacionalne veličine, ali ne znam kako su stigli dotle. Mm. Kad je raspisan konkurs, ko je dobio na konkurs, tender jebote, kako su došli dotle? Imate li odgovor na to pitanje? Ne bre, ja imam odgovor na to pitanje, ali bolje ga prećutim, naravno. Nemojte, molim vas. Rešite mi enigmu. Kako, kroz koju se to akademiju prođe, ko daje atest? Ti ćeš se sada zvati ovako, ti ćeš se sada zvati ovako, ti ćeš ići na ovu televiziju, ti ćeš ići na ovu televiziju. Ili je to možda paranoja naša, da toga zapravo nema, da je sve to jedan spontanitet? Pa i tako slučajno pao mu na nož i tako 7-8 puta, znaš. To tako ne ide. Mislim, možda si jedan put slučajno bude, ali ja ovaj cirkus gledam mnogo godina. Ti si dete bio kad sam ja počeo gledam cirkus. Mm-hmm. I onda sam primetio tačno da neko raspoređuje, ne sve, ne svakoga, ali sad mogu ti navedem 10 ljudi koje tačno imaju ritam, kao da ih je neko poređao ko vozić, obiđu krug, onda ih nema, onda dođe neki drugi, pa onda opet vozić najeđe, ko on u zabavnom parku, znaš. To tako ide. I to su uvek zaumne priče o tome kako smo mi narod ovakav divan, krasan. Gde su dela ovog naroda? Naši preci su pregazili Kajmak Čalan. Naši preci su ostavili dela. Ti kad se popneš na Mačkov kamen, kad se popneš na Gučevo, to su sveta mesta. Ali ne zato što su tamo nosili majice. Znaš, a sad neko hoće po osnovu toga što priča pesmice nacionalne, šta hoće penziju dobije na kraju, što je nosio majicu. Šta je on nacionalni heroj, nosio je majicu Kosova i Srbije. Znaš, meni su bez veze bre potpuno, ako hoćete, izvolite deco, ja sam mator, izvolite deco. Kad bude krenulo Kosovo da oslobađa 700.000 članova SNS-a, 1.000.000 patriota, ja ću dođe poslije. Jer ja nisam patriota, ja sam loš Srbin, ja sam izdajica i ono, nek odu prvo ovi koji nisu, nek pokažu delo svoje životno. Moj pradeda je otišao u rat kao seljak, vratio se kao poručnik.
uzgrad budi rečno, legendarni Draža Mihajlović je u rat ušao kao potporučnik, izašao kao poručnik. Mislim, i to puno govori, ali nema veze. Poenta čitave stvari o tome, nemojte im pričati. Pustite majice, pustite prole. Ja opet kažem. Mene to ne opsenjuje uopšte. Radnički bataljon i Kadinjača. Sve to mesto. Bio sam tamo. I danas ga slavimo, i danas ga obeležavamo. Grupa ljudi koja je 41. godine, dakle, nije se rat, kraj rata nije se ni nazirao. Ma da su oni verovali, možda su oni potajno verovali da će njihova žrtva možda biti ono poslednja ili da će prelomiti ne znam ni ja šta, ali su išli svesno da poginu za tu ideju. Tako je, većina njih vratno nisu ni bili komunisti. Da. To je bila 41. Imali su vrlo mutnu zamisao o komunizmu, kao bit će pravedno društvo. Znači, i to. Ja se, bio sam tamo i nešto sam i pričao o tome, bio je emisijama, vidim sa izvesnim otporom. Uopšte nije važno koji ti ideologiji služiš, niti čemu služiš. Dok ti imaš testise, dok si ti muškarac, svaka ideologija je ispravna. Tako je. I svako ćete poštovati. Ako si govno, ne postoji više nijedna ideologija koja je ispravna. Šta sad? Ako si spreman da pogineš, intimno, šta ti misliš o onim mudžahedinima što povuku ono, i detoniraju se negde? Sad ti možeš misliš o njihovoj ideologiji da je glupost, ali ne možeš da ne vidiš gest. Bill Maher je ostao bez posla zbog toga kada je posle 11. septembra rekao mi ovde ratujemo protiv hrabrih ljudi koji su spremni da poginu za svoje ideje. Da li su te ideje nama strane, da li je to za nas srednji vek, islamofašizam, bilo šta, ali doći u Njujork, dići se u vazduh, zakucati se u kule... Za to treba hrabrost. Za to treba hrabrost i... Međutim, znači to da i meni sad preti otkaz. Što sam ovo rekao? Ne. Imam vrlo nezgodnog vlasnika. Prete nam reklame. Idemo na reklame pa da završavamo emisiju. Bez ustručavanja. Hvala što ste sa nama i posle reklama. Finale emisije Bez ustručavanja, Mila Milenković preko puta mene. Rusija, Ukrajina, na kojoj su sada reci? Kad smo pričali onda ovde, sećam se, su komentari ispod emisije bili otprilike da smo ti i ja, ma kakav Branković, ono, amater, bili smo, pazi sad, 9 meseci kasnije, gle mi u pravu. Pričali smo tada da, ne samo da je agresija, nego da Rusi ne mogu dobiju taj rat. Da ne postoji matematika da ga dobiju. Međutim, da smo bili vrani. Sad smo malo manje vrani, sad smo više sivi, onako, i to je to. Da, ja mislim da Rusija više ne može dobiti rat. Definitivno ne može ga dobije. Postoje te neke pretnje novim ofanzivama, ruskim i ono. Međutim, oni kad su bili u punoj snazi, pustiti broj ljudi. Oni su tad imali hiljade tenkova, imali su gomila aviona, pilota, svega, i nisu uspjeli da slome Ukrajinu koja je tad imala ručne bacače na početku rata. Uspjeli su da izustaje. Sad Ukrajina ima sve više oružja, Rusija sve manje. Balans otišao na drugu stranu. Rusija više ne brala. Ali, čak i kada bi mogla da dobije taj rat, u Ukrajini ona je generalno izgubila rat, jer ovo je pred celim svetom se odigra propast Rusije. Mm-hmm. Čak i ako dobije rat, šta to znači? Mišljaju da Kinezi neće primetiti da je njima trebalo godinu i pol ili dve da slome Ukrajinu. Da neće primetiti Zapad, da neće primetiti niko. Ne daj Bože se uključi Poljska, recimo, na strani Ukrajine. Šta bi onda bilo? Znaš, tako da bili smo u pravu kad smo pričali o tome i mislim da je to sad završena priča. Ostaje samo finale, kako će ovo da se... Vidio si ovo kako je dirljivo ovo Erdogan predložio kao da se stvori primirje i ono. Pretpostavljam da ga je Putin zamolio da to uradi, da ne kaže baš on sam lično. U njegovo ime, da, ali eto, kao bilo bi lepo svako zadrži ono gde je stao, pa da počnu pregovori, naravno, Ukrajinci su to pročitali odmah i odbili. Znaš, oni se sad osjećaju moćnim, oni se osjećaju sad pobednicima njihovo, oni su na spidu, a Rusi su downu, sad je to gotovo. Oni sad misle, stvorići zemlje, kod nas vlada narati iz Drugog svjetskog rata. Rus prvo malo ide nazad, pa onda, kad se nadu, onda krene napred, ali više nema one američke pomoći iz 41. 2. 3. Sad pomaže i Severna Koreja granatama i ovo. Ono, Iran dronovima, ali to je gotovo, više nema onoga, nema dizanja ni iz čega. Ono što je meni
tu najzanimljivije, ne samo to, ali mi je najzanimljivije. Nije samo, nije ni sam rat, nije ni sama Rusija, nije ni Ukrajina, nego percepcija ovih naših rusofila ili putinofila svih tih događanja. Taj obrazac da je Rusija nepobediva, da je Rusija uvek u pravu, da je Srbija uvek uz Rusiju, da... Su Rusi uvek pomagali Srbiji. Da su Rusi uvek pomagali Srbiji. Nikad Bugarskoj. Taj narativ, dakle, kod naših putinofila mi je fascinantan. Jednostavno fascinantan. Na stranu, što sam ja uvek protiv bilo kog rata i što mi je žao što ginu ljudi i što bih volao da se sve to završi što pre i tako dalje i tako dalje. Svi znaju moje stavove i da sam... Da si izdajnik, pa to znamo svi. Da sam za zapad i da sam za liberalizam i da sam za demokratiju i tako dalje. Ali opet... Nema to veze s tim. Ta percepcija gde je Putin car, gde je ono kao u undergroundu, Moskva ne sme da padne. Sve može da padne, ali Moskva ne sme da padne. Je ovakvo razgoliđavanje takve vrste paranoje, takve vrste šizofrenije, ja nisam verovao da ću doživjeti to. Ti si učio šta su odbrojevi mehanizmi, poznaćeš jedan po jedan kod rusofila. Prvo fantazija, drugo racionalizacija u oba vida i kiselo grožđe i sladak limun. Kad Rusija nešto, kad osvoji, to je strateški važno, uspeli su. Kad izgubi, mako, to nije uopšte važno. To je neodrživo. Bez veze to, znaš. Bahmut je sada, borba oko Bahmuta je da se iscrpe, da se slomi kičma Ukrajini. Ne veze što grad veličine Sombora ne mogu da zauzmu 3 meseca. Neće, oni bi, nego neće. Da, a i tu će se slomiti, tu će se Ukrajina potrošiti i onda će doći... To je Staljigrad. Doći će do Lvova lagano. Mislim, halo, ljudi, grad veličine Sombora, Rusi su nekada osvajali Berlin, ulazili u Pariz. Vi sada grad veličine Sombora 3 meseca ne možete da osvojite. Neće. Šta vam nije jasno? Mogu, ali neće. Namerno iscrpljuju Ukrajinu. Aha. I to ona priča, znaš, kao Rusi imaju velike rezerve, pobedit će. A onda istovremeno ide priča, Ukrajinu podržava ceo zapad. Pa dobro, ko sad ima veće rezerve? Rusija ili ceo zapad? Ima jedan plakat je bio za vreme Drugog svetskog rata koji je moja prababa za čudo divno sačuvala zalepljen na onaj kartonski kofer, znaš. Plakat na kome su Roosevelt, Churchill i Stalin. I sad Stalin, prvo Hitler, Stalin i Roosevelt. I kaže Hitler pobedit će rasa, a Stalin kaže pobedit će masa, a Churchill kaže pobedit će kasa. Ili Roosevelt, nije važno. I na kraju pobeđuje naravno kasa. Jer Rusija se tuče sa bruto nacionalnim dohotkom koji je 50-100 puta veći nego njen. U ratu, u tom iscrpljivanju, on apsolutno nema šanse, ne zato što ja meni sve jedno, ja ne navijam ni za koga, nego prosto registrujem. Ti, ako si se kockao nekad, i ako sediš sa čovjekom i igraš poker, čovjek ima 100.000 evra, ti imaš 1.000 evra. Kad tad će izvući ti tvoji 1.000 evra? Ti nemaš šansu protiv njega. Samo imaš iluziju da imaš šansu, ali zapravo nemaš šansu. On može blefira svaki put, isprazni će te, jednostavno ti nemaš čime. Rusija već sada ima problem s municijom, troše municiju iz 2022. godine proizvedenu. Da. A prvo se troši najstarija, ne troši se prvo taza. Drugim rečima, oni su i vrlo brzo će morati da puste neke pregovore. Ali to će kod nas opet biti predstavljeno kao mudrost cara. Eto, dobio je šta je hteo. Naučio ih je pameti. To kaže, Rusija može da izgubi rat u Ukrajini, ali u Srbiji nikad neće. I to je, znači, Rusi će uvek ovde biti za pojedine ljude, ne znam, totem, novi totem. Ima jedan vic, ne znam da li sam ti ga ispričao o Ircu koji je bio turistički vodič i Englezu koji je bio prijatelj, od mladosti se družili i tako dalje. Irac ga pozove jednom da idu turu po Irskoj, kao znaš. Sada idu oni autobusom i ovaj Irac vodič kaže... Evo, na ovom mestu su Irci pod, ne, Collinsom potukli britanske trupe. Pa idu dalje, pa kaže, evo, na ovom mestu su Irci tad zgazili neke britanske trupe. Pa, treće mesto, ovde su Irci potukli. Ali ga pita Zezan Engles, kaže, pa su nekad Englezi potukli Irce. On kaže, u ovom autobusu nisu i neće. To ti je priča o ovome. Rusi ne mogu da izgube, jer su oni mitski narod. Ti ne možeš, znaš, nad ljudi. Pri svemu tome, taj isti narod, ja u tom narodu ne mislim nešto ni naročito loše, da se mi razumemo. Narod ko narod, nema tu sad. Veliko je pitanje koliko je Rusija uopšte ruska. A nije, da ne ulazimo sad u dublje teme. To je isti narod koji gazi jedan preko drugog da uzme žvake od kanadskih hokejaša.
ne znam koliko je mrtvih bilo, kad su gazili jedni preko drugih, ovi su delili žvake. Ja ne verujem u spasioce sveta koji se ubijaju za žvaku. Ne verujem u pravoslavlje na tome zasnovano. Ne verujem u super pravoslavlje koje će sad spasiti svet. I pratio sam Dugina, recimo Dugin iz godine, ja čitam Dugina i sve to, i gledam kako tone u ezoteriju. U početku je to bilo dosta iracionalno. Kako je vreme prolazilo, tone u ezoteriju i sad na kraju samo čekam da se pojavi Batman od nekud ili Superman. Mislim, ovo je već izgubilo svaki smisao. Jedan Zbigniew Brzezinski nikada, pa čak ni Zinovjev, koji je ozbiljan teoretičar, možda i najveći teoretičar politike u 20. veku, Aleksandar Zinovjev, nikada ne bi otišao ispod nivoa racionalnog. Znaš, iako je Rus, nikada nije otišao ispod nivoa racionalnog. Uvijek je ostao na tom nivou. Ovo je zaumno, potpuno. Ovde sad više... E sad, zašto mislim svoje naši budalčine? E sad ću ti reći. Ti bi morao da znaš unapred da li je nešto dobro ili loše, a ne da čekaš da to car uradi, pa kažeš, e sad je dobro, jer je car to uradio. Ne, reci ti meni pre cara šta treba se uraditi to. Šta bi bilo pametno, mudro, ili bar pravoslavno. Eto, ako ne možete da ocenite politiku, bar ocenite pravoslavne šampioniste u merenju pravoslavlja, recite šta bi trebalo se uraditi. Kad je to, kako se zove... Ramzan Kadirov postao srpski narodni heroj. Baš me interesuje, čovjek koji je klao Ruse, sad je postao srpski narodni, svi kriterije su kod nas pali. Postoji samo Putin i Kreml. Rusofilija ne postoji. On je mit, postoje samo Putin i Kreml. To je rusofilija. A koliko je sam Putin, mit o Putinu, zapravo proizvod našeg sukoba... Ma, učiš, bre, ruski, šta pričam? Ne, a koliko je on proizvod našeg sukoba sa zapadnom civilizacijom? Moguće da je frustracija. E, pazi, mislim da su Srbi za Ruse zato što misle da imamo iste neprijatelje. Da ovi protiv kojih Rusi ratuju, smo mi ratovali 30 godina ranije. I da smo zbog toga većina ljudi... To je moguće. Ali sad vidi... Naš zaborav je neverovatan. Sećaš se da je Putin 2003. godine pevao Blueberry Hills za hollywoodske zvezde? Uz klavir. Da. Je li tražio da bude član NATO pakta Rusija? Medvedev dao bazu Amerikancima kada su napali Afganistan. Tako je. I sad u čitavoj toj priči, kako smo mi to zaboravili? Mi smo imali selektivno pamćenje. Znači, pamtimo samo ono kad je Rusija uradila nešto za nas, kad je Putin uradila... Recimo, 90% Srba ne može se setiti, 90% Srba ne može se setiti da su Rusi ikada otišli s Kosova. Obrisali su to iz memorije. To sam jednom primetio, baš slučajno sam primetio tu selektivnost kod nas, kad sam bio u Leliću i obiđem onaj zavičajni muzej gde je živo Nikolaj Velimirović, u svoj crkvi, i tu postojala jedna zbirka njegovih muštikli. Jel ti veruješ da sam ja bio jedini čovjek, mnogo ljudi je prošlo, pitaj, svi da on zbirku muštikli, niko nije vidio. Jer oni znaju da pušenje nije za kauđera i onda nisu videli muštikli. Znaš, prosto brišemo nešto iz memorije brainwashing, neki vrlo čudan koji se dešava. Ali ti znaš da brainwashing, kako funkcionično, mora se izazove traumatizacijom, ne može se izvede drugačije. Moraš prvo onaj prethodni sadržaj da izvadiš, da bi usadio drugi, a onaj prethodni moraš da izvadiš traumatizacijom, ne može da izvadiš. Molim te, kao obriši to nego moja. I mi smo traumirani. 90. su bile godine mnogostrukih poraza srpskog naroda i ratnih, kulturnih. Videli smo sebe, Boga mi gole, kako izgledamo kad se tučemo za kilo leba na ulici i te stvari. Malo smo se pokolebali u sebi i onda je car sve to trebalo da kompenzuje. Tražili smo svog junaka. Kada se pomenuli ove događaje, ja imam još goru repliku, a to je da i oni koji se sećaju odlaska Rusa 2003. godine neće tražiti krivicu u Rusima, nego u nama. Mi ih nismo zadržali, mi im nismo ponudili neki ugovor. Kada govorite o Putinu za klavirom, to je Putinova pružena ruka Zapadu. Zapad nije hteo Putina. Oni su ga odbacili, Putin je ovo primoran da uradi. Ja sam imao jedan duel sa Draganom Petrovićem, gde mi on priča o rusko-turskom ratu 1877. 1878. godine i
optužuje Srbe da su bili neutralni i da su čekali da se taj sukob završi, pa da oni uskoče. Jeste, dakle, mi... Rusi su u pravu u tom ratu. Knez Milan Obrenović tada je čekao sa strane i bio ratni lešinar. Dakle, Srbi su krivi čak kada su Rusi u pitanju. Prvo Rusi, pa onda Srbi. To je neka... To je neverovatno. Eksterni patriotizam koji ja ne mogu da razumem uopšte. Ja ne mogu da verujem. Znači, čovjek koji je oslobodio moj Niš, je njemu, on ga stavlja u inferioran položaj u odnosu na Rusa. Ja to ne mogu isto da razumem. Košulja bliže od kaputa, ja srpski narod, kakav god da je, dronjav, nikakav, ovakav kakav je, ja sam Srbija, ne mogu budem drugo i ne mogu tuđi interesi da budu nikada ispred interesa srpskog naroda. Pitanje je da li mi tumačimo interese na određeni način. Za mene su svi interesi opipljivi. Znači, da mogu da se pipnu. To su interesi srpskog naroda. Čak i obrazovanje može da se pipne, odnosno da se proveri. A neproverljive stvari, poput nivoa patriotizma, nivoa pravoslavlja, to stvarno ne doživljam nikako. Mislim, za mene je to samo sviranje pilićima. Ti mora pokažeš životom nešto. Mi smo pobegli od toga. Zato nam je Putin Bog i to, takav način razmišljam, mi treba svi da izginemo za Ruse. To, ko tako misli, nikomu ne brani. Evo, ja imam sad prilike da to uradi. Ne mora traži hik rodos, hik salta, evo ti, skoči, pokaži šta treba Srbi da urade, pa ćemo imamo da ćemo za to. Mislim, kako kažu Englezi, ono, it is easy with another's dick, login je to kick. Znaš, to, dotle smo stigli. Znaš. Ja, meni ovaj narod, kakav je, da je moje, ja ne mogu pobegnuti od toga. Samo želim za moj narod više činjenica, manje priče, više činjenica. Ali činjenica je sve manje, kad ste govorili o ezoteriji i o Duginu, sada više to nije rat između Rusa i Ukrajinaca, nije rat između Rusa i Zapada. Sada je to rat dobro i zla. Sada su tu neki satanisti. To su sada neke potpuno druge priče. Samo se proširuje. Tako je, ovo je biblijskih razmera sukob. Dakle, kakva nam se priča sada nudi? Što više para stoji iza ruskih oligarha. Pa, ono što je interesantno, koliko koštaju njihove jahte? 531 milijardu dolara, a ruska flota koja je napravljena za posljednjih 10 godina 400 milijardi. Da. Šta pričam? Mislim, oni su više uložili jahte. I sad zbog toga s one strane moraju stoje satanisti. Pustiti te priče. Nema satanista, nema ničega. Ali dobro, uvek neka priča mora stoji. Pročitao sam negde, ne znam da li je tačno, da 80% Rusa nema pasoš. Drugim rečima, to je narod koji je osuđen da veruje ono što mu se priča. Znaš, ti si negde mrdno video, ja sam išao u inostranstvo s jednim mojim prijateljem koji tad prvi put video male banane. I on je plakao što mi nemamo male banane. A onda kako smo sazreli kao ljudi, on je rekao, pa jebaš male banane, nije to život u malim bananama, ali video je male banane. Znaš, sad Vučić bi to predstavio kao vidi, njima ni banane ne mogu porastu. Vidi kolišne su im banane, ali kod nas ovolike, znaš, mislim... Do 2012. banane su bile ovolike, a sada su ovolike. Ja samo čekam kada će jednog dana kaže, toliko ćemo svi biti jednaki, ćemo svi sedeti na zapadnoj tribini. Ukinuće se druge, nacionalni stadion će imati samo zapadnu tribinu, da svi budu jednaki. Znaš, mislim, to je kako, ovo što Rusi izmišljaju satanizam, ovo je Kirili, ovo što Vučić radi, ovo je mnogo maštovitiji. On je šampion. Znaš šta bi trebalo? Trebalo bi raditi kao prodavac nekretnina u izgradnji. Znači, ne one koje su izgrađene, nego one koje livade, i on te sad dovede i kaže, vidite, ovde će bude vaš stan, ovo je vaša terasa, ovde, vidi kako imaš lepo cveće na terasi. Odlično ti to stoje, bit će super. Znaš, to je to. Stvara opsenu na livadi. Ja garantujem, posle par razgovora sa njim, ljudi bi već počeli da kupuju zavese za taj stan. 100%. To tako ide. A šta radiš? Kako izdržavate, evo, na kraju emisije, da vas je to pitam, skoro svakoga dana vi imate emisiju, pratite vesti, razgovarate sa ljudima, čitate komentare, vaš sadržaj na vašem kanalu zaista je bogat i veliki. Tome dodaj četvoro dece, tome dodaj oca koga moram da obilazim svaki drugi dan. Moj život je toliko dinamičan da jedva ga izdržavam ovako kako je. I onda često ulazim u studiju uveče,
bukvalno u 5 minuta do 8 ulazim, otvorim vesti i improvizujem. Ljudi kažu, kad se, ja odavno već naučim. Što sam naučio, naučio sam retko, uvatim ja knjigu, ali daleko je to od onoga što je nekad bilo. I ovaj, teško izdržam, teško stižem se, da sve ono što me život sad zaklopio, pa ali dobro, iz ove kože ne možeš da je, mislim, ja nikad nisam ni razmišljao kako bi neki drugi život mogu, ja nikad nisam razmišljao da bi mogu biti na Karibima, ne, nije da nisam razmišljao onim crnkinjama sa onim lepim oblinama, ali nikad nisam razmišljao da bi mogu živjeti neki drugi život. Nisam nikad imao projekciju drugog života, osim ovoga koji živim. To je moj život. To mogu ga provedem u zatvoru, mogu ga provedem na dvoru. Svaki dan tog života je moj život. Gde god ga provedem i kako god bude. I tako prijam i životne nedaće, ali nekad bude i dobrih dana, znaš. I nekako se kaže ona posljedica, život je gomila sitnih govana, prošaranih sa ponekim velikim. Tako da... A imate familijarni odnos sa svojom publikom? Vidim i da se poznajete, vidim da se uživo srećete. Da, i... da. Mislim, to je baš onako... Da, ja vidi sam se analogni kroz... tip u digitalnom svetu. Ja sam iz onog vremena kad su se ljudi još družili, pipali, razgovarali, nije bilo telefona. Ja sam naučio na taj način da se družim. Meni druženje preko mreže ne godi. Volim da vidim ljude, da unjušim što kaže, vidiš ljude, priča s njima. Slaganje je precenjeno. Kaže, ne slažem se, slažem se. Kako to je zima? Život daje za pravo nečemu, ne meni ili tebi, nego nečemu što ti prognoziraš, pričaš. Život daje za pravo. Ako ti život nije dao za pravo, šta ti znači što sam ti ja dao za pravo? Ja mislite da je gužva na YouTube-u što se tiče podcasta, što se tiče političkog sadržaja, političkih emisija, nema da je forma... Ma nema, vrlo malo je političkih forma emisija. Je uglavnom slična, a gostiju je sve manje. Vučić plako skuplja gosta, odvodi ih na tamnu stranu. Ali ovaj, nije ni važno, poenta čitave priče o tome da nema mnogo političkog sadržaja. To ima 3-4 kanala koji imaju politički sadržaj. Drugo je sve šalatanizacija. Nema veze, ovcoizacija nacije. Nemojte da misliš sad kao neko kad Vučić ti priča priču o tome kako Rusija mora dobije zbog ovih, da ti misliš da je to politika. On je propagandista, on je komesar iz... Ima jedna, ajde, to neka bude za kraj da ispričam, jedan skeč Brane Crnčevića. Kako se stvari menjuju, pa kaže negde tamo 47. godine neki tip koji je završio agronomiju u Švajcarskoj, sedi tu u lokalnoj kafani i sad ovi rusofili pričaju. Kažu, u Rusiji krava daje 50 litara mleka, ima rep 9 kila, odsečeš mesa, onda poraste za sledeće godine. Isto koji je od danas. I on kaže, ljudi, nemojte pričati, zna se su švajcarski kraje najbolje, kako je ruski kraje, buša i ovo. I neki vrbaš koji sedi tu, kaže, ćuti. Ma kaže, šta da ćutim kad su najbolje? Ajde, dođi sa mnom. Odvede ga, prebije ga i 48. godine on sedi opet u kafani. I sad on priča, ruske krave su najbolje, daju 50 litara, pošto dobio batine, ja? Daju najviše mleka i to, a ovaj udoš mu kaže, ćuti budalo, najbolje su švajcarske krave. A ovaj kaže, ne, najbolje su ruske, aj kaže, dođi ti objasnim. E, to su ti... sad udoš ti, evo priča su najbolje švajcarske, dočekaj ćeš ti taj, ja ne znam da ću. Ti ćeš dočekati trenutak da će ovi rusofili, koji danas seire, jednog dana, kad dođe do... Jer kad se... Kad dođe se do, promeni frekvenca. Kad poraz Rusije bude tako očigledan i težak, mi ćemo bežati od te frustracije i otići ćemo na suprotnu stranu. Pamtim ja vremena kad su Srbi bili uglavnom ljubitelji Amerike. Malo je bilo rusofila. Uopšte, zapamtio sam ja mnoga vremena. Biće opet ljubitelji Amerike i onda će oni tebi da kenjaju. Dikiću, Rusija nije ništa, ti ja objasnim. Čekaj bre, priču si me. To ti je taj udbaš. To ti je tako mora biti. Hvala vam puno na ovom razgovoru. A nema na čemu, uvek mi je zadovoljstvo. Hvala vam, poštovani gledaoci, na pažnji. Ostanite uz KTV televiziju. Bez ustručavanja.